sigurno da još nismo svesni šta smo napravili. Preponosan sam prvo ja što sam deo ekipe, što smo napravili istorijski uspeh nakon 30 godina i neće vam to nekako. Kako si ti vidio dešavanje na terenu? Bilo je drame, niste ustajali i da ste gubili? Pa dobro, od početka smo znali da će Braga morati da nas napadne, mi smo to taktički odradili perfektno. Pred kraj, ono, od 70-90 minuta kada smo dali gol, izgledalo je kao da nije 20 minuta, kao da je 2 sata, ali sve smo izdržali i na kraju smo zasluženo tu da jesmo. Kako si video svoju partiju? Pa iskreno zadovoljan sam, ali nije toliko bitna moja partija koliko je bitan ovaj prolaz. Koliko može Zvezda u Ligi Evrope? Pa pokazali smo da možemo, da nemamo granicu i vidjet ćemo kamo osmini finala kog dobijemo i šta bude biti. Žreb je tek za 2 mjeseca, ali imaš li možda neke želje? Pretpostavljam da si vidio ko su potencijalni. Pa iskreno sve su to vrhunske ekipe i kogo je dobijemo biti sigurno spektakl. Dinamo Zagreb možda? Pa dobro, ko bude biti, vidjet ćemo. Jel može Zvezda sa svima da se nosi? Pa može, pokazali smo da sad sigurno, kao što se vidio, da možemo sa svima se nosi. Kako je bio zadužen za rezultat iz Bugarske, kako ste taj iskontrolirali? Iskreno ne znam, ja sam znao kad se rešio utakmicu da je krenulo radovanje, da bi sve bilo jasno, ali ne znam stvarno. Šta bi rekao trener Stanković, slučajno smo se utakmicu, da li bio jedan trener govor? Pa dobro, on je uvijek s nama iskren i bio je neki emotivni govor, ali to ne postane među nas. Da li je ovo najlepši trenutak lično za tebe u Zvezdi? Jesi, ubeđeno. I najzrelija igra, iznosio si loptu jako smireno i delo da se u prvog minuta baš opustio. Pa jesam, skoncentrisao sam se, dao sam 100% svojih mogućnosti i nadam se slobodno očekivanje.